Držite konje, ljudi. Drži. Sad je prilika. Neka, nemoj. Nema sudija. Tobi i Mango, nema podbazivanja. Alo. U šumi ima, ali ovdje nema. Druge godina što po Reali 300.000 je odmjera. Računica Milana Rokrića kaže 300.000 dinara je Žarko Nikolić samo iz Žarkovca ponio. To je lova, ljudi. To su novci. Može li sada osvojiti? Gledaj što radi, David, gledaj! Korakom idu, malo po malo, jako su blizu cilja, još! Šta je uravljeno, rekao je? Gore mogu čestitati gore. Za brata Žarka, za Loznicu, za Paskovac i Gunčevo i Banju Koviljaču.